Gospodine Vasić, ovo je pobjeda, ja bih rekao, oni koji razumiju sport u onom najlepšem mogućem smislu. Kej, Nišava, vazduh, mnogo dece, mnogo ljudi. Joce Ivanović rekao da opština sve ovo podržava. Ja bih rekao da je to kruna svih nastojanja da se deca bave sportom. Znate da je Prolećni jesenji kroz dosta masovna organizacija, da mi to naravno podržavamo, da je to prava promocija sporta. Često se ovde regrutuju deca koja kasnije nastavljaju da treniraju neki od sportova ozbiljnih, a često su naravno, i to imamo prilike da vidimo, oni koji treniraju i prvi. Tako da je ovo jeste promocija sporta i zdravog načina života. A ova deca su na neki način ostvarenje vašeg cilja, a to je da u ovom gradu sport živi i da odavde počinje. Tako je, dakle, nije sport samo za decu koja će se profesionalno baviti sportom. U budućnosti, pre svega, opština Pirot podržava masovni sport i zdrave stilove života, a kros upravo to jeste. Stvoreni su uslovi, kje je predivan i ovakvi, da tako kažem, prostora malo ima. Uslovi za kros su idealni, zaista, pored Keja, a vi znate i pratili ste to, ima u mnogim mesnim zajednicima smo uredili prostore za bavljanje sportom, za igranje futbola, košarke, u mnogim školama su urađene hale, završavamo bazen, dakle, onako, nismo se džabe kandidovali za održavanje školske olimpijade. I samo još ovo, mnogo roditelja ima, a to je takođe poruka njima da decu daju u sport. Vi ste roditelj, vidim i malo pre ste, vaša čerka je bila druga. Mnogo roditelja ima, što je takođe dobro, jer su i oni svesni važnosti bavljanja sportom. Upravo to. Hvala puno.